Nalazimo se u zgradi glumice koja ima 78 godina. Prvakinja je beogradske drame, prošle godine je proslavila 50 godina karijere. Nažalost, izborila se i sa jednom opakom bolešću, rakom dojke. I svojim novim romanom poručila je svim ženama da ništa nije tako crno kao nebo plavo. Nađa Rodić će nam otvoriti vrata svog doma. Aha, ili snima? Ja je čujem. Izgleda da ćemo uskoro i vidjeti. Dobar dan! Aj! Kako izgledate? Ko bi rekao da imate toliko godina? Dobrodošli! Hvala, bolje vas našli. Evo, čekamo. Pre svega, prelep vam je stan. A kažite mi, gde ste rođeni i kako ste proveli vaše detinjstvo? Pa ja sam rođena u Beogradu, a Palilula je opština bila. I ceo život sam živjela u gradu do 10. godine. Znači nisam videla selo uopšte. Onda je tata moj imao neku daljnu rodbinu u Kraljevu. I ja sam tamo celo leto provodila, po šljivicima smo trčali, ovce smo čuvali. To je za mene bilo nešto nezaboravno. I dan danas obožavam selo, zato imam vikendicu kod Obrenovca koju obožavam. I tamo kad god mogu idem i prikupljam energiju. Kažite mi, kako su izgledali vaši školski dani? Pa školski dani su, prvo od malena sam znala da ću biti glumica. To, znači sa dve godine, ja sam ovako na velikom trpezarijskom stolu cupkala bucmasta, Labudovo jezero igrala, znate ono, padala, ustajala, svi su se smejali, a ja sam jedva čekala da čujem aplauz, da mi tapšu, tako da... Znači, od tada sam već govorila da ću biti glumica. Kad sam u starim godinama takođe to pominjala, znači kad sam bila u školi srednjoj, mama i sestre su se malo onako, nisu se smejale, ali nisu verovale. I stalno su govorili, aj nemoj da se ludiraš, jer ja sam se stalno ludirala. Stalno sam još igrala, jedan sam čekala da oni negde odu da ja krenem. Pevate, da? Da, pevam operske arije, obožavala sam. I eto, znači, ja sam verovala i ja sam znala da ću biti glumica, iako uopšte nisu znali moji, da nisu znali, nisu verovali. S obzirom i da ste pevali, da imate jedan predivan glas, kada bi morali da birate između pevačke karijere i između glume, šta bi bilo? Glumu, u svakom slučaju, ja sam... Počela i pevanjem da se bavim, međutim nisam mogla i porodicu koja mi je bila na prvom mestu i pozorište i nisam to mogla da uskladim, a i dan danas mi je žao što se nisam i pevanjem bavila. Tako jednostavno nije moglo i nije bilo vremena. U pozorištu svaki dan su bile ujutru dve predstave. Znači morate da ustanete rano, da deca doručkuju, da ispremite za školu. Da odete u pozorište, da se raspevate, da memorije za tekst i svi su mi govorili, ajde bre, nađe šta dolaziš, ceo sat ranije. Oni su ono 15 minuta, ja sam volila da dođem ranije, sedem za svoj pult i budem sama sa sobom i svojim mislima. Kažite mi, kako je izgledao period vašeg zaljubljivanja u muža? Kako ste se vi uopšte upoznali? Jao, nećete verovati, to je bilo prosto za ne verovati. Jer moja drugarica, najbolja u školi osmogodišnja, je bila Marija. Znači, njegova rođena sestra. I kad mu, ja ga nisam ni vidjela, možda moj muž završio prvo glumačku školu, pa je onda otišao na akademiju, batom se družio, nerazvojni su bili od 5 godina, non stop su bili zajedno. Bata se opredelio za film, a moj muž za režiju. I on je radio predstavu u Gradimiru Mihajloviću, premijera na Pragu, i ja i Dragan Nikolić smo igrali glavne uloge. I sad moja sestra, ova, bože, šta mi dođe, Jetrva, je li Jetrva, tako? Ona je malo, pa kaže, što se ti ne bi sa mojim
strahinjom zabavljala. A on, antipatičan, arogantan, prepotentan, sve ono što ja nisam volela i pritom bohem, jedan beogradski poznati. Ja sam rekao, idi bre da je jedan jedini na svetu ne dolazi u obzir uopšte, kak nemoj da mi ga pominješ. I onda kad smo počeli da radimo tu predstavu, malo po malo, ja sam videla da on nije sve to što sam ja mislila. Da je to samo površinski izgled jeste, zapravo. Pa da, on se potpuno onako, bio je topao, nežan, govorio mi poeziju, stavao neke pesme lepe i tako smo se smuvali. I kada ste se udali za njega? Pa ja sam počela da tim sa 18 godina. On je čekao da završim školu i znači to je bilo u junu, mi smo se u novembru venčali. Tako da. Samo hoću ovo da ti da vam kažem. Tadašnje generacije uopšte nismo gledali, ja nisam gledala. Slušala samo svoje srce, ni šta ima, ni šta nema, ni... Volela sam što je reditelj u svakom slučaju, jer to je meni odgovaralo, imponovalo, ali mi smo nekako bili naučeni, smo bili da budemo skromni. Tako da smo mi jako loše počeli u jednoj maloj sobici i sad da vam ne pričam. I onda ljubav je trajala, 50 godina smo bili skupa, muž mi je preminuo pre godinu i pol dana i to je za mene bilo strašno. Šta mogu, navikavam se na samoću. Jako mi nedostaje, jako mi fale naše priče, razgovori, da se svađamo i da se mirimo i tako. Znači, kad je jaka ljubav, srce u svakom slučaju treba slušati. Volim te, samo ne znaš koliko. Nije to od danas do sutra. To je još od preključe i mnogo pre toga. Nemerljivo je to. Ni jedno merilo ne bi izmerilo koliko je to toliko i toliko. Dugo to traje, a ti ne znaš, premišljaš se. Da li ćeš i do kad ćeš da me voliš? Ma ne misli se, samo me voli bez ustezanja. Reči su nevažne, lažljive su. Zašto mogu da izgovore, za čas izleti iz usta i ovako i onako svakako. Važan je dodir, kad se čvrsto zalepi za ramena, ruke, za usta, osmeh, za blaženstvo. Ono što je zalepljeno, to i ostaje. A šta je poruka za današnje mlade bračne parove? Vi definitivno možete da date, s obzirom da ste doživjeli zlatnu godišnjicu. Pa mogu da kažem to da ne treba da se kalkuliše pragmatika, matematika, onako da bude proračunato. Ne, nego samo kad shvatite da je to prava osoba, kad se zaljubite, onda uopšte ne treba misliti ni na šta drugo. I onda takve veze i opstaju. Šta vam je bilo najteže u vašoj glumačkoj karijeri? Pa evo, recimo, kad sam dobila ulogu Potea u Zoni Zanfirovoj, to... To je bila jedna od vaših i prvih tih meča. Jeste, ja neiskusna, znači nisam ispekla onaj zanat glumački koji mora da se ispeče. I sad ja očekujem da ću neku ulogu, ne znam, neke zavodnice, lepe devojke i šta ja znam, sobarica, sve to dolazi u obzir. Ali kad sam dobila Potea da igram, znači muškarca ja da igram, to je za mene bilo nezamislivo. To je bio smak sveta, katastrofa. I ja sam onda molila reditelja, a tad nije smela uloga da se vrati, ni u ludilo. I onda je reditelj video da ja to mogu. I hvala mu, jer stvarno sam i ja shvatila da mogu i takvu ulogu da odigram kako treba. Znači, mučio se on, mučio sam se ja, plakala sam, on viko na mene. Šta te bre, dete, ajde, razigraj se. On je jedan čupavi, namazani, odrpanko, sa zakrpama. Jao, katastrofa. Tako da, i čovek jednog dana toliko se razbesnao i rekao, ma šta ti je bre, si glumica ili nisi? Pa zamisli da imaš. Mislim, kako da zamislim.
Tako. I onda kad je došla ono kostimska proba i kad sam ja obukla neke ovako pantalone od čoje, ne znam, nija, smanjili mi noge još više, bela neka onako košulja, periku mi stavali, zamazali me i stavio mi cigaru u usta. I dođe vama, kaže, jedno veliko gledalo u glumačkom salonu, pogledaj se sad, to je Pote i ti si Pote. Pre toga je bilo problema kako ja da je imala lep nežan vacvr kutavo, kaže daj malo to, nađi neku donju lagu, kako da je nađe. I tako, nećete verovati, ja sam stvarno progovorila i onda kad je rekao ajmo deco, idemo progon, pazite šta radite, razigrajte se. Ja sam progovorila kao Pote i ponašala se, bacali me, čurke mi udarali, šta nisu radili sa mnom. A kažite mi, da li je istina da ste na kraju za tu uloku dobili nagradu? Pa jesam, dobila sam nagradu i sad nije pretencijalno kad kažem najveći aplauz. To ja sam se klanjala, ja sam bila unezverena, izbezumljena, nisam mogla da verujem da je publika to tako. Tako prije aplauza je bilo, ono, na svaku tu moju zavrzlamu sve, ono što je reditelj uradio i rekao da treba i da se mora da se uradi. Da li mislite da vam je to na kraju bila i najveća škola za dalje? Apsolutno, to je taj zanat. Kad sam ja to savladala, bilo je puno puta i manje uloge pa su zadavale velike probleme, a velike uloge, sve zavisi, ja sam volila da igram karakterne uloge. Znači, glumac pokaže svoj talenat ako igra karakterne uloge. Znači, nešto posebno, nešto što je najteže, igrati karakterne uloge. Koliko je teško biti glumica? Pa sad nije otrcana fraza, ono što svi govore. Jeste teško, ali ako imate talenta, onda nije. Imate 78 godina i dan danas igrate što po serijama, što čak i na onkologiji imate divne monodrame. E sad, moram da vas pitam, da li u tim godinama vam se desi da zaboravite tekst? Pošto i mi mladi zaboravimo šta treba da kažem. Ma nikada, pa zamislite monodramu, nema suflera, nema ništa. Evo sad sam igrala sam sad skoro Urgentnom centru dva puta u dva serijala, pa sam igrala u seriji Šindleri. Na RTS-u, to treba da bude negde od oktobra, valjda emitovano. Uveče su mi doneli kasno tekst, a ja sam ujutru morala da ga znam. Znači, mi imamo tu neku, izdresirani smo glumci, da imamo takvu memoriju da pamtimo i onda se pomažemo. Recimo, početak rečenice, da li je B slovo ili O ili G. Znate, to je sad, dalo bi se pričati o tome. I onda asocira, ne znam, na ovo, ne znam, na ono. Tako snalazimo se. Kada govorimo sada o tekstovima, da li one tekstove pre 20-30 godina pamtite po neke rečenici? Da li su vam ostale upčak? Pa, pamtim iz Koštane. Koštana živa rano moja. S obzirom da se i vaše deca bave glumom i da ste vi imali, tako reći, porodičnu predstavu i imali ste i turneju, godinama ste išli, naravno, i samo pozorište. I pozorište, uopšte egzistiralo dugo godina. Kako izgleda raditi u porodici? Pa čupav, znate, nije to. To su sve umetničke duše, temperamenti različiti, uglavnom svi smo temperamentni. Znači, radili smo sve sami, uglavnom sam ja pisala tekstove. Režirali smo svi i kad bi ja sad nešto sa iskustvom predložila, moj sin bi se naljutio i šta, tebi samo stalo da režiraš. Tako da smo umeli jako da se pođapamo i onda su komšije mislile da mi probamo neki komad. Što je bilo dobro, nikad nisam mislila da se svađate. Nismo onda zatvarali prozore, tako da je bilo baš bučno. Ali to je moglo samo tako da opstane u okviru porodice, porodične manufakture. Celu Bosnu smo proputovali iz Srbije, gde nismo bili. Putujuće pozorište, čuperak. Znači, mi igramo, pevamo, sviramo i nikoga ne diramo. Jer sve je bilo uživo.
sve uživo, pevanje, sviranje, pošto su Sandra i Ale završili i srednju muzičku školu. Nosili smo čudo jedno u Ladi karavanu. Tako kad smo se istovarivali, svi su zinuli, nisu mogli da veruju da je to sve stalo. Znači i sintesajzeri, i ozvučenje, i scenografiju. Kostimi su nam jako bili zanimljivi jer smo pravili ni od čega, nekih marama, krpa, traka. Tako da su bili jako efektni. Ja sam to osmišljavala, znači jako je zanimljiva ova, kako se zove, kreator biti, znači modni kreator, to je jako, jako zanimljivo. Tu mi je komšinica pomagala da smo šile aplikacije razno razne. Onda sam kupovala po divljacima šešire, jer smo igrali garavi sokak Nike Antića, znači to je bilo puno tih šešira. I Mika nam je bio veliki prijatelj i on je nazvao naše pozorište Čuperak. Mi smo ga obožavali, stvarno je bio izuzetna ličnost. Šta vam kažu komšije kada vas vide? Da li vam se dive? Da li kažu, mi ovdje uzgledamo jednu divnu glumicu? Inače sam mnogo puta na veliku ljubomoru nailazila. Međutim, ne, oni su baš onako srećni zadovoljni. Kad je nešto na televiziji, kaže, gledali smo te Nađa, pa super si, pa tako. Pa kad je knjiga izašla, onda sam ja dala, ne svima, ali nekima sam dala. Oni koji su omiljeni, jel? Tako je, tako je. Neću da mi duša bude mlitava. Telo može, a duša nikako. Ne sme da se isušuje, okoštava. Bez hranljivog soka mlitavi, ne sme ni da gnjecavi, otupeće. Bojim se, ne dam da mi se otme. Pipa mi je. Uplašim se kad mi se omakne. To je polako odumiranje. Mic po mic, još nešto i gore. Bože dragi, pomozi mi da je negujemo, izlečimo. Šta ću bez duše, da lutam bezglavo? Mogu ja da se istanjim, a ona ne sme. Mora da je sa mnom uvek tu. Moj oslonac čvrsto da osjećam. Dušo moja, ostani stamena, samilosna. Ne napuštaj me. Šta smatrate svojim najvećim uspehom? Pa moja porodica mi je najveći uspeh. Imam i sina i ćerku. Znači, dva unuka, jel? Unučeta. Kako se kaže, ženski unuk i muški unuk. Da, može, unučića. Unučića i dva praunučića. Odlično. Tako da, pa kad krenete od 18 godina, to onda ide lančano. A kažite mi, s obzirom da ste rekli da kada ste imali te zajedničke predstave, oni su se nekada i ljutili, a sada, posle toliko godina i njihove karijere, da li ste vidjeli kako napreduju? Da li ste zadovoljni kao majka? Pa jesam, zato što su talentovani. Jer moj sin je došao, Sandra je do druge godine prava, on do treće. I mi smo se nadali. Jer težak je posao i pogotovo u današnje vreme, toliko ima glumaca, nema to, sad evo, sad nešto ima neki serija, nema posla mnogo, akademije izbacuju svake godine, ima ih dosta, glumce i meni je jako, srce mi se cepa kad vidim koliko mladi glumaca i talentovanih ništa ne rade. Obilaze kastinge, audicije, da kažu makar dve, tri rečenice u nekoj manjoj ulozi. Naravno i tu se neki odskoče, hvala Bogu. Ali kažem, šteta. Jer i ko ima talenta mora da ga pokaže, mora da vide drugi, da vide šta on to zna i ume. I prednost je velika za glumca kad zna da peva i kad ima šarma.
ima mnogo dobri glumaca, a nemaju onaj šarm, ono nešto... Nešto što im fali. Sve to knjiški, to se lepo govore, tekstovi, rečenice, uloga se odigra kako treba, ali fali ono nešto. Neto ono vrcao. Ja ovo sam obožavala Miru Stupicu. Recimo, nju sam obožavala. Da li vam je ona bila i najveći uzor? Jeste, jeste. E, ona imala taj šarm, tu vrcavost. Samo kad stane na scenu, bilo šta da uradi, to je fantastično. Od koga najviše očekujete kada su mladi glumci u pitanju? Pa, ne znam konkretno od koga, ovi mladi, mnogi ne poznajem zaista, ali očekujem da budu dobri ljudi. Da budu dobri ljudi, jer glumci su emotivne osobe. E su tu i tamo, desici u našoj branši, da ima nekih onako malo bahatih, prepotentih malo, ali ne bi to trebalo, jer svakom se to obija u glavu, kad tad. I uopšte ne prihvatam kad neko kaže, ma ne treba biti kao dobar, onda te svi ne znam šta. Nije to istina, nije istina. Dobre, blagorodne ljude, ljubazne, to je velika stvar, si talentovan glumac, veliki glumac, a privatno si običan. I onda kad rekneš na sceni, kad rikneš, kad nešto uradiš, nisu kao, ma je li moguće da on to može? Tako, to je za mene jako lepo. Šta smatrate svojim najvećim neuspehom? Pa neuspehom što nisam imala još jedno dete. Ja sam to još kao devojka zacrtala, da ću imati troje dece. Međutim, moj muž je bio a priori protiv toga, pošto se rodio sin, pa se rodila ćerka i onda mi je rekao, šta jesi ti normalna, ovo su deca zdrava, prava, šta ti znaš, razumeš? I eto, tako da on nije bio za to uopšte. Kažite mi, vaši honorari koji su bili najveći, pa, dosta sam para zaradila kad sam radila seriju Seljaci Dragoslava Lazića, jer bilo je 100 epizoda, ja i Đoša smo radili. To nije neki bio visok honorar, ali se skupilo. Pa sam ja sačuvala 5000 evra i rekao sam, ovo ne dam nikome. Hoću kupi maleta jedan. A moj sin kaže, baš će za te pare da kupim ja ga. Hoću da kupim i hoću nov. A on kaže, malo sud. Nego ti meni daj ti 5000, pa ću ja neki dobar polovan. I naravno ja nisam htela. I naravno sve je od Boga i ništa nije slučajno. Pročitam ja da se neki jedan kontingent Suzukija, Marutija prodaje. I ja brzo okrenem taj telefon i ta sekretarica kaže, jo, gospođo, pa sve je to otišlo. Ja kažem, mogu ja da dođem kod vas, molim vas da porazgovaram. Kad me videla, ona se oduševila, jao, pa toliko mi je krivo. Kaže, ali ima jedan direktor ćapio za sebe. Kaže, a ja ću da pokušam, pošto imam ja, kaže, uticaj na njega, da uzmem taj auto za vas. I onda kaže, pa dobro, kaže, mislim da je bele boje, a vi volite beli. Pa rekao, ja najviše volim crveni, on mi je taličan. Ako može, ako ne može, može i beli. I ona nekog drugog zezne, pa zameni beli za crveni. Da mu beli, a uzme crveni. I tako, eto, to je bila moja velika sreća i velika ljubav uopšte. Ja sam od 25-6 godina kad sam položila da sednem u auto ja sama i da se vozim po Beogradu u početku. Kad sam položila, bila sam nesigurna malo, pa sam izbjegavala Slaviju i tako te neke okretnice opasne. I samo se držala desnu stranu i polako, polako. Svi trube, trube, desni. A ja šta ću, ne znam, nisam sigurna. Tako da, jako sam to volela, stvarno. Da li vam je život olakšala gluma ili otežala? Sad kad pogledate na sve te životne situacije. Ja sam to samo to volela najviše na svetu, naravno osim moje porodice. To je nešto čarovno, stvarno. Te naše turneje, Tita koje su bile
nije se ošte gledalo koliko para, kolike su dnevnice. Znači, mi smo dobijale glumice i svi su dobijale dnevnice. Ali mi smo, čini mi se, malo više dobijale. Tako da smo ušparale pa kupili neke krpice. Sećam se, bili smo u San Marinu. Ja sam svima po farmerice, a farmerice su bile mislena imenica. Znači, ja sam im ponela nešto para, nešto sam ušparala. I znači, njihove sreće kad sam ja došla, kad su svi imali farmerice. Čime se bave vaši unuci sada? Ko? Vaši unuci. A unuci, unuk sad je završio, u stvari diplomski za dva dana daje. IT stručnjak, ja sam dobro rekla? Jeste, jeste. I mnogo je pametan, stvarno, i dosta mi je pomogao, naučio me dosta stvari. Ja sam dobila taj telefon, ovaj sam novi, i nisam praktično ništa znala sa njim. Međutim, sad znam i pišem i mailove, ono što je meni najvažnije. Šta oni kažu, jesu ponosni na baku? Pa ja mislim da jesu. Da li kažu, ja, moja baka je Nađa Rodić. Dao mi je unuk knjigu, pominje se baka tamo, sad sam zaboravila, tendenciozno, namerno, jer u toj knjizi baka i vozi kola i ne znam, sva je aktivna, sva je, i namerno mi je kupio tu knjigu. I rekao, ovo je moja baka, ovo je, kaže i moje mane da sam opasna, da sam energična, da sam... Jedino mi se nije ostvarilo da vozim motocikl, to mi niko nije dao, a u vreme Vespe i šta znam, ja sam želela, međutim, nisu vidjeli, auto može, a ne može. Šta još niste ostvarili tokom svog života, a želili bih? Pa šta da vam kažem, možda sam mogla više, više što se tiče glumačkog posla, ali ne smijem da budem nezadovoljna. Mnogo lepih uloga sam odigrala. Znači, u predstavi Ko bi se jedio na muške, tu sam igrala četiri različite uloge i dobila sam Joakima Vujića. Reditelj bio Saša Glavatski, čuveni, a Zuko Džumhur je bio scenografija i oni su tandem bili i uvek su radili zajedno i to je bilo, to je još jedna akademija bila za mene. I još jedna akademija bila sa Jagošem Markovićem, sa kojim sam dve predstave radila. On je čudo od reditelja i ja ga svuda, gde god mogu, u zvezde ga dižem i svakom glumcu kažem, ko radi sa njim bilo šta, taj će se još usavršiti kao da je završio još jednu akademiju. Preživjeli ste, nažalost, jednu tešku bolest. Pa da li možete da kažete savjet svim ženama koje imaju sličnu borbu trenutno? Pa, znate šta, da je lako, nije baš lako. Ali da je toliko teško i strašno, nije ni to. Znači, ja sam prvo bila u šoku, u jednom neverici. Ja nisam mogla ošte da, nisam ni htjela da shvatim, da prihvatim, da ja sad imam to. Jer su govorili stalno suspektno. Kad sam išla da pregledam dojke i šta jedna, suspektno, ja nisam ni znala šta znači to suspektno. Znači, sumnjivo. E, kad je histopatološki pokazao, dva puta su ga radili, onda sam donekle shvatila. Opet nisam shvatila. E, ono je bio operacija i ne znam, sve to prošlo kako treba. E, šta je bilo šokantno, samo ako je za ovu priču, ovu emisiju, ako nije, nećemo ni pričati. Kad su me obrijali, eto, to je onako bilo, to ćerka na Kvarno se dogovorila sa svojom frizerkom. A idemo, a ja kažem, ma znaš šta sam, baš ošiti mene prvo kratko, ja sam bila svesna šta će da bude, pa da se ja malo naviknem na tu kratku kosu, dok sam imala dugačku, pa poslije ćemo kad bude morala. Međutim, ona se dogovorila sa njom i ona kad je uzela onu mašinicu, e, tad je kao da me neko ubo u srce, to mi je strašno bilo. Međutim, odmah je tu bila pripremljena perika, odmah se stavila perika na glavu, ja sam plakala, frizerka plakala,
Pa je rekla, pa pogledajte se kako ste lepi, pogledajte se u ogledalo. Pa je rekao, neko stvarno ja i čuvam te. I dan danas. Fantastično, mislim, sva lokna onako, otprilike kako sam ja uvek nosila loknice. Eto, to je bio onako za mene najteži moment. Inače, posle to sve išlo, 32 hemoterapije, nije to malo, to je maksimum bio, jer sam pokazao kao jedan od najopasnijih. Ali eto, ja sam, znači, primer i sada i za buduće svim ženama da ništa nije tako crno kao što je nebo plavo. Znači, sve može da se doživi od živi i da budemo živi, evo. Na tu temu ste napisali knjigu. Koliko vam je trebalo da napišete knjigu? Jesam. I da li smatrate da takve knjige mogu pisati samo ljudi koji su to preživeli? Pa da vam kažem nešto. Sigurno, ovako, kao što sam ja napisala istinito od početka do kraja. Znači, to je i pouka ženama. Edukativna je, da se, jer sve se jako plaše te bolesti. Znači, da može sve to, nije opaka bolest. To se tako kaže, opaka bolest, ako se zakasni. Znate, ako se zakasni, ja nisam zakasnila, čim se on pojavio posle jedne, tu se sve napisalo, slave, vavedenje, bili smo kod prijatelja i ja sam došla, obračim se, skidam se, pogledam u ogledalo, nisam imala naviku da nešto se zagledam. I videla sam tu neko crvenilo na levoj dojci. Ja rekao, kad sam se ja to tako ogrebala i pevam ono, oči pune suza, srce puno bole, se to stalno tamo pevalo na slavi. I kad sam naravno malo to zagrebala, kad sam malo opipala, verujte, odmah sam znala šta je u pitanju. Znači, jedna neprospavana noć, pipala sam i drugu, da vidim, nije možda i druga, ali nisam ja plakala. Nisam plakala, ja sam lavica i jedna hrabra žena, u stvari ja sam dala, šta je to moje, šta mora, biće tako ili neće biti. I eto, znači, prošle 5,5 godina, hvala Gospodu Bogu, da sve u redu, živa sam i sve je u redu. Sada, posle preživljene takve jedne velike bolesti, vi držite predavanje i na onkologiji i monodrame, pa kažete mi šta vam kažu sve one žene koje se sad u ovom momentu... Pa da vam, sad ću da vam kažem, igrala sam tu moju monodramu, baš na onkologiji, u amfiteatru. I sad, ni to mi nije bilo strašno. Svi su me pitali, pa kako ti to nije bilo? Nije mi bilo strašno, sam tako njih gledala sa simpatijama, te žene sa tubančićima, maramčićima, znači sve su se trudile da ne budu ćelave. Znači, i to je meni bilo slatko, simpatično se, ali ja vesela, tragikomedija sa tim mojim, da kažem, mužem muke žive čovekom, jel? Šta mi on sve radi, i to je bilo jako komično. I ja vidim, pogledam njih, one sve jadne. Sve neka tužna, uplašena, izbezumljena lica. Znači, ja sam onda još više sam se razigrala da budem još smešnija, da ih malo razdrmam. I tu, naravno, aplauze, ja tu pevam jedno 8 pesama, izvorno a kapela, znači nema nikakve pratnje. I one posle predstave, apsolutno, matane, nijedna nije htjela da ide u sobu. Nego su oko mene, pa su malo onako, sa simpatijama, pipkali malo, pa šta, pa kako, pa koliko je godina prošlo. Pa je bilo strašno, pa je sad sve u redu. Znači, eto šta je značila ta moja monodrama. Sve su, otišle su onako. Srećne. Srećne. Vi ste njima zapravo vratili veru nadu, u život. Nadu, i nadu sam i veru, tako je. Kažite mi, da li smatrate da umetnički poslovi, između ostalog i gluma, mogu da leče ljude? Jao, pa kako da ne? Pa kako da ne 100%? Da ljudi obožavaju pozorište. A u pozorište ima svih mogućih tema. Jeli, što se tiče porodice i života i ljubavi. Tako da sigurno, maltene, iz svake predstave se izvuče neka pouka. Da li se sećate anegdota sa svojih snimanja ili predstava?
Pa da vam kažem, to je bilo, jer su mene svi, eno Nađa se gore raspevava, nema druga posla, došla satra, nije. Šti luda, kaže, što dola, onda su i oni malo se osjećali prozvani. Eto, to i stalno su govorili, ja o Nađa, ili kad sam položila fiću, imala i vozi sad kolege iz pozorišta, i nailazi tramvaj, ja ga ne vidim, a ovaj da kaže, ej, Nađa, tramvaj, kaže, juu, otkud ovaj tramvaj ovdje? Eto tako, to je bilo ovaj. I sa Đošom je bilo mnogo, mene zvalo Ženče, a ja njega moj mačak, i tu je bilo raznorazni. A da vam ispričam za Batu, znači, kad se razboleo, posle operacije srca, Lula je svima javila u ekipi da ne sme da puši, da mu ne daje mu ništa slatko, jer on je imao stalno šećer povišen. I jednog dana neko je slavio rođendan i stigla ovako torta velika, jao, mi svi ono oduševljeni. I krene da cecka tu tortu, tortu, tortu. Bata malo sa strane se je stajao. I kad je vidio da će da ostane to maltene, da neće nijedno pače da ostane, on se zgrabi onu tortu i kaže sad, ne znam da sme, mamu vam, jeste mene naši da zajebavate. I tutanju slučaju, oni su zaključali. I jedi sve, pojao to je Boga mi bilo jedna četvrtina torte. Znači, niko nije smeo Luli posle to da ispričuje. Da kaže šta se desilo zapravo. Da. Koji je vaš savjet mladim ljudima i mladim glumcima? Pa, osnovni savjet je da budu vredni, da veruju u sebe, da vole svoju glumu i da se trude. Sad nema drugog savjeta da ne budu bahati, prepotentni, nego da uče od starijih kolega, da prihvataju savete i jednostavno je to da se bore za svoje mjesto pod suncem. I moram da vas pitam, koliko je gluma evoluirala od tada do danas? Ili je ona ipak ista u svakom dobu i u svakom vremenu? Ja mislim da je ista. Ja mislim, ima tu i tamo se neki eksperimenti pojavili od klasike, nema ništa. Ona je klasika, ne prevaziđena Čehov, Dostojevski, Šekspir, tako da to je bio kvalitet i ostala kvalitet i to će uvijek biti na repertoaru. Koliko je Nušić aktuela. Da, da. Pa recimo Domanović, ja sam igrala u Stradi pre jedno 15-20 godina. Koliko je tada bio aktuel, koliko je sada aktuel, to je jedna satira fantastična. Hvala vam puno što ste govorili za Lice života. Molim vas, ostanite tako mladi duhom i veseli. Hvala Sanja i vama. Bilo mi je vaš zadovoljstvo i drago mi je bilo što sam vas i upoznala i što smo eto nešto verovatno i pametno ispričali.